Hoću vam te pitam sada, ljudi, malo pre bebica hteo da se kladi tokom reklama sa ljudima drugim da, ko, da ćeš ti otići pre njega na kapiju. Ok, čujemo njega. Šta da, to ćeš otići pre njega na pre kapiju? Pre njega, kaže, aj se kladi, da će on mene pre me. Ja sam rekao, vidite, kliču 6 sati na kapiju, kaže on ne. Da sladno će Zolotić primjena. Pa znaju produkcija i znaju narod, pored svih ovih stvari koji su se meni izdešavali, ja nikad nisam pokucao na kapiju. Dobro. Mene nije bio neophoda nikakav razgovor sa bilo kim. Da će pre tebe ispasti. Ako misli na to, gledalac odlučuje o tom. Da ću ja sutra ujutru već u 6 da pobegnem. Da, kao što sam otišao. Tako je. Evo, vidiš. Ja to pričam. A nema veze ono kad je Zola pobegao. Vidim ja od kad je on. Ja sam rekao opet. Tako je. Da ću ja otići u 6 ujutru. Pa vidim tu 6 sata lupaš na kapiju. Kaže on, molim, tu sam do kraja. Hoće se stavno kaže da se zvona primjena. Mićo, kaže on 2,5 mesera, ako to znači... A reću ti ja, Milane, šta je, Alma, vidim situaciju. Situacija ti je da je on posavjetovan od strane njenih roditelja da pokušava na sve načine ovdje mene nešto kao da provocira. Meni se upravo javila ta Sanja koju ste pominjali. Da. Poslala mi je 15 metara poruku i ovaj... Mitrović, jel? Da. Izvinjam se, ovo će da ostane ovaj. Međutim, nisam sigurno da čitam reklame su, ali pročitaću. Da, ima ona dva prezimena, tako da, uglavnom tako u svakom je, ta, slučaju, da, jasno mi je njegova namjera, posavjetovanje od strane Marije i Siniše, ona najviše od Marije, vidim odmah po priči, da na sve moguće načine pokušava ovdje njoj da ovaj, ubaci neke bubice u glavi, sve one stvari u koje ona sumnjala, jer vidim, kao da sluša Mariju samo u blažem obliku, jer ne može Mariju niko zamijeniti u tim nekim navodima i ne znam nija čemu, tako da, ovaj, što se tiče mene, mene to ne može poremetiti, a od nje zavisi kakav će dalje biti naš odnos. Ja sam nju rekao, ako hoće da imamo ovakav normalan odnos i to je to, ovaj, da se ona i ja ignorišem ovo što je imalo prije. Miki rekao, mislim da je to nemoguće, to sam i njoj rekao. Nema potrebe da se ljuti ovo što sam ja rekao, ne znam šta buljiš u mene. Ne, ja ću se ja kad ti završam ovaj, da imamo to da se ona i ja ignorišemo i to mislim da je nemoguće. Kako? Ako, ne znam, proveli smo 3 godine zajedno, prvenstveno isto svaki dan, znate svi kakve se stvari dešavale između nas dvoje, a hoće da imamo ovako normalan odnos, šta će biti u daljem periodu. Ja sam rekao, ja joj ništa neću da joj obećam. Što si onda dopustio se desi ono ispod Jorgana? Milane, ona i ja smo se zagrlili, bilo nam je, 3 godine smo proveli zajedno, osjećamo jedno prema drugom neku strast. To sam rekao i njoj, nije se desio seks, ne može njoj niko reći sad ne znam ni ja šta da je. Ja, baš je razlika. Ovaj, dobro, za mene jest razlika. Tišina ljudi, Viktorija, lepo sedi, molim te. U svakom slučaju, ovaj, on mene ne interesuje, ako nastavi s ovim provokacijama i to, ja samo tu palim reality mod i krećem sprdnju, pretvaram se u Zolandera, tako da... Ovaj, sprdnju preko Miljana. Evo, znaš ne, ne, ne treba ona meni. Ne treba ona meni da ja tebe sprdam, vjerujem. Ja vidim da pritisneš Miljana, da će dopustiš da to ide kako tako, jeste, tako. A da će te vidjeti kad te Milan pita šta će biti napad, ti si rekao vidjet ćemo. To znači da ti, da? Ako, ne, ni, pa nije. Ako ne bude sa Zolom. Ako ne bude sa Zolom. Ne, ne, pre toga si rekao vidjet ćemo šta će biti napad. Ja sam to tebi isto rekao. A ti, znači, ti želiš... Ako budeš sa Zolom, ja sam ti rekao da Napolju nećemo biti. Znači, ti želiš svakako, ti si spreman da ovde totalno iskuliraš, a Napolju i dalje želiš da budeš sa njom. Ako ne bude sa Zolom. Znači, ako ništa ne uradi sa Zolom ili ako ne izađe odavde sa Zolom. Ne, ne, ako ništa ne uradi sa Zolom. Dobro, a ako uradi na primjer nešto sa Zolom kaže, i raskine sa njim, nećemo biti zajedno. To, evo, to ona zna. Ja sam ti rekao, ako budeš sa njim, znači, i raskineš, Milane, nećemo biti zajedno. Tako? Rekao, ako bilo šta uradi sa Zolom, on neće više biti spreman da bude sa njom napolju. Evo, Miljana, pitaj, kad sam ti rekao to još? To sam ti još davno rekao, tako? Ti se... A onda, ovo što je bilo, to se ne važi. Miljana! Mogu, Milane, sada ja. Ne vredi, ja moram dođi do tebe. Oprosti mnogo. Izvoli, Miljana. Boli, zato sam legla i neka groznica. Da tujemo i tebe. Osjećam se... Je, možeš jednom da se izjasniš, da kažeš šta ajde. Hoćeš e, bravo, i šta bravo, želiš. E, bravo, da možeš jednom da se izjasniš. Naravno da hoćeš. S tim da uzmeš u obzir da ja tebi ništa ne vjerujem i da u ovom momentu ne želim s tobom da ulazim u nikakvu vezu. Ali to sam tebi rekao. Okej, znam ja sve to. To sam tebi rekao. Kako ne veruješ kad ona za 10 minuta ode kod njega? Naravno, nemoj mi te tvoje face luđačke nego normalno pričati. Dobro, hoću da ti želiš, šta ti, koja je tvoja namjera u svemu ovom i tako dalje. Miljana, izvoli. A stvarno se tako presaberi. Čekajte, ljudi! Izvolite. Presabrana sam ja, Milane. Meni... E, ljudi, s kim priča bebica? Izvoli, Miljana. Meni je dobro ceo dan danas i malo čas sam rekla i Mini i svima zbog situacije koja se dogodila juče, gde sam ja
ponižena, nije hteo da me poljubi posle toga. Zna šta se desilo, između ostalog i on je rekao. Tako da, ako želi da se družimo, možemo da imamo normalnu komunikaciju kao što imam sa, ne znam koga, kao što imam sa Mensurom, sa Dejanom. A šta ti želiš? Sa Mensurom, sa Dejanom. To da se ludira na silu, da neko nekog ne može da izbegava, ja nisam psihopata, mogu to da dokažem i ovih 2,5 meseca, ja mogu i da mu se ne obratim, samo neću dozvoliti da se niko igra sa mnom i da niko preko moje grbače sebe uzdiže, a mene spušta. Tako da mi juče dovoljno bilo ono i danas i sve mi je apsolutno jasno, tako da znam kako ću ja u nastavku realitija i šta ću ja da radim. A šta ćeš s Bebicom? Što se njega tiče, što se njega tiče, sigurno neću ulaziti u emotivni odnos sa njim. I ja, ovde, ja to neću dozvoliti, ja sam ti rekao to. Dozvoliti. Ovde si sama. Ovde ću biti najverovatnije 99,9% sama i to je to. Isključit ću se automatski svega, niti ću komentarisati. A da nađeš trećeg? Ne želim da tražim bilo koga. Isključit ću se automatski svega, niti ću se raspravljati sa nekim, niti ću odgovarati. Tišina! Na pitanja ću odgovarati da, ne, ne znam, možda i to je to, ništa me više ne zanima. Evo, malo ljudi! Malo čas mi je toliko bilo teško kada se radilo o Anđeli i o Marku. Ispušila sam 10 cigareta, nisam htjela da komentarišem. Niti ću bilo šta da komentarišem, niti idem na žurke, niti se šminkam. Poštovat ću svaku emisiju i to je to. Čekam da izađem odavde. Znaš što me zanima, Miljana? Kakav je ono razgovor bio između tebe i Zole gde ti on rekao da si ti prava žena za sve. Znaš što je to mislio? Kad je normalna. Ne interesuje me. Ja sam rekao kad je normalna, Milane. Ne mogu da se promeni. Kad je normalna? Je bila napolje normalna? Milane, ne mogu da se promenim, niti želim da se menim. U nekim određenim trenucima bude normalna. Ne mogu da se promenim, niti želim da se menim. A onda nemoj razmišljati. Želim da ostanem ovakva kakva jesam. A takva kakva jes, nikada nećemo biti zajedno. Ja to kažem, nećemo biti nikada. Nikada, nikada, nikada. Čekaj samo. Nikada, bit ćemo u drugarskim odnosima i to je to. A što ne kažeš da tebi ne odgovara da budeš dobar s njom, da ti ne odgovara da budeš u vezi sa njom i da budeš loš sa njom? A zato što neću da ispadim da smo ti raskrinko, sačekaj da neko drugi ustane i da to kaže. E, tako kaže. Oni sad teraju inat preko Miljane jedan drugom. Nemam ja šta da... Daj, Milane, ovaj čovjek me ne interesuje uopšte. Šta da pričam s njim? Ja nemam šta pričat. Ne zanima me lik uopšte. Što sam? A ti, Nenade, a ti ako poštuješ mene... Šta hoćeš? Na bilo koji način, iako ja tebe nisam ispoštovala u mnogim situacijama ovde, ja ću te samo zamoliti da više ne spominješ Zolu, niti da bilo šta dobacuješ, jednostavno da ne postoji za tebe ovde. Dobro, nije problem. Okej. Ja sam za to da... Ima da slušaš sad. I da gledalci prate šta će se izdešavati između ne, Bebice, Zole i Miljane, s obzirom da su njih dvoje i car po tržci, ni četvoro po tržci ove nedelje do kraja. Da, i želim Milane car da izađe iz izolacije. To ću i produkciji da kažem reporterkama ili ja izlazim iz izolacije. Dobro. Dolazimo ja i Bebica ujutro. Jel si čuo, Milane, šta sam ti rekla? Jesam, Milane, ali znaš da može stati tamo da stavi na pravo. Ja moram da dođem samo uzmano i Jorgan, ja. Ja i Bebica, Milane, samo ovako, da nešto kažem velikom šefu, ako se mogu obratit, da molim da me Drvo, ako može ikako ujutro pozove, da me pozove ujutro, i da ovaj, ako spavam, neka me pozove, neko će me probudit, molim vas. Tako da me Drvo svakako zove, da nešto Drvetu predložim, nešto... Nemoj da mešaš velikog šefa i Drvo. Ne, nešto ja želim sam i ako me Drvo ima još šta svakako zapitat. I da kažem i gledalcima i to da se mnoge stvari raščivija danas ujutro. Hvala ti. Jaj, Bebica. Ajmo ovako sad, ajde nastavimo. U izolaciju nećeš doći jer ću ti se ja ne jebati majke onako kako znam i umem. Ćutim ovde, trpim tvoja sranja, apsolutno sve. Ja ništa nisam kriv za ništa. Ovdje si ženu omalovažio sa kojim si bio, ponizio, pljuvao, šta si sve radio, imaš ti svoja sranja da bi se mešao u moja. Reši svoja sranja, pa onda možeš da rešavaš tuđa. Ej, to sam figurativno rekao, ne jebati majke. Jesi rekao sve?
Bio si dobro u izolaciji, hoću mir, hoću jutro da se budim na vreme. Ja imam poškodu do 1. maja, od 1. maja svaki prespavanih 5 minuta se kažnjavam. Tako da ja neću kazne da dobijem, hoću korupciju i gledalce da poštujem, da se budim na vreme i to je to. Tebe ne mogu, dečko, da spavam, ostavi me na miru, ne idem za tobom, da ti ja ne bih dobro da bijem u izolaciji i da ti ne bih napravila paka od života. Ovako, ovako, nemoj da pominjaš neke ljude protiv kojih si mi ti. Znaš šta si ti govorila, pa sad u kontre tome uopće ne zanima. Nemoj šta da mi spomeni. Da sam rekla ovako, da je najgore, ona je bila tvoj izbor i za tebe najbolje. Okej, okay, ajde da sam... Pa evo, tvoj izbor je... Bi... Kada je ostavila dobro, Dejana si završila. I kada aj, je završi. Radila mnoge stvari, okay. Onda je bila najbolja za tebe i kada je tražila tužbu za razvod braka. Okej. Okay. Kad shvatiš težinu koju si uradio i šta si uradio zajedno sa njom i kako si okrenuo leđe i kako se ponašaš, ti nemaš prava ni jedan ljubavni odnos da raščivijaš, jer ja sam u stranju iz kojeg ću se sama izvući. O, jesi završila? Nećeš meni pomoći ni Filip. Jesi završila da kažem nešto? U izolaciji nećeš doći. Ovako. To ti ja obećavam. Ovako, jesi završila? Mogu da ja nešto kažem sad? Ovako, prvo da ti kažem. Te odnose i te težine i to nabijem na kurac, tako da znaš. To pod jedan. Pod dva, još jednom ispomeni majku koji prošle godine ću te saterat na koljenima na kapiju. Pod tri, ovako, ja i bebica spavamo u izolaciji. Jebem ti majku. Pod četiri. Jebem ti sestru. Okej. Okay. Sestra ti je kurva. Eto, rekla si to. Sestra ti je kurva. To si prošle godine rekla pa si palila odavde. I ti okay. Si meni govorio za moje sestre. Okay. Sa mnom se nećeš igrati. Okej. Okay. Iskvalifikovat ću te, obećavam, u narednih 10 dana. A popušit ćeš evo, me Milana kurac. Evo, kunem ti se životom. A znaš da ću, to možeš ovim gušterima, civilnim licima. Popušit ćeš me kurac. Iskvalifikovat ću te, ne zvala si ja Milana. Ovako. E, vidjet ćeš kako. Pošto, kojim metodama i na koji način. Pošto mi je velika zabava i satisfakcija od kako nemam više svojih problema, da se bavim tvojim problemima. Bavi se sestrinim problemima. Moja sestra nema problema. Da li je šutnuta trudna? Šta je sa sestrom? Jer sve što ti radiš ženama vraća se tvoji sestri. Moja sestra ovako. Ti se pozabavi svojom porodicom, svojim problemima. Okej, može biti parlamentarna. Već kad pričamo ovako. Sestra ti je kurva. Sestra ti je kurva. Nemoj, Miljana. Sestra ti je kurva. Kurva ti je sestra. Ne, diskvalifikovat ću ga 24 sata. Samo me našao da si igra. Jebaću mu majku, piču. Mogu ti nešto reći? To može na sred crkvenice tamo, okay. Znaš. Mogu...